Poštovani gledalci, vreme je za novo izdanje emisije Provodači, a trenutno se nalazimo u Kragujevcu, u jednom lepom, modernom kraju, ali tu je priroda, kao što možete videti iza mene, pravi užitak danas. A upoznat ćemo jednog mladića i verovali ili ne, on do sada nije imao devojku. Da li ćemo mi uspeti da mu pronađemo tu prvu ljubav? Nisam sigurna, ali potrudit ćemo se. Ko je on, kako izgleda, čime se bavi, pa saznat ćemo za par trenutaka. Ajmo da ga upoznamo. Idemo. Ja sam Dušan Radunović, živim u Kragujevcu, imam 30 godina i završio sam za pametnu kuvar. Ja sam se prijavio da nađem srednju dušu, da se družimo, da bude moja visina. Volao bi da bude ista kao ja, da bude mnogo veliko od mene. Volim da bude društvena, zabavna, da se više družimo i komutelna da bude. Pripremio sam i ružu da izvedem negde u Šumarice gore. Nisam imao ni jednu devojku, tražim srodnu dušu. Volio bih da se zaljubim u nju. Volio bih da pokažem kakav sam dobar dasa. Evo ovako, zovem se Mila Vranić, dolazim iz Beograda. Trenutno sam u Novom Beogradu, završila sam pravni i sad trenutno stažiram, to jest pripravnik sam kod jednog advokata. Pa prijavila sam se da bi našla srodnu dušu. Pa nema idealan ovako, generalno idealan, imam idealan za tebe neko, znaš. Ako je za mene idealan, bitno mi je, šta mi je bitno? Bitno mi je da budemo, ajde, da kažemo fizički lepo izgled, to je okej, ali to nije ništa, to je neki samo preduslov, ništa ne znači, to čak ne mora ni da bude. Ali dobro, ja volim kad neko vizualno lepo izgleda, pored toga bitno mi je da budemo u nekoj konekciji, da kažem intelektualno, da smo tu negde. To mi je jako bitno, to neko razumevanje da postoji. Čime ću ga osvojiti? Morat ćemo njega da pitam ako ga budemo osvojila, čime sam ga osvojila. Mislim da bi bilo zanimljivije. On mene, harizmom, šarm, duhovitost, da. Mogla bih da živim apsolutno bilo gde, jer što sam već rekla ranije u nekim prethodnim emisijama, nije bitno gde, bitno je s kim. Od današnjeg dana očekujem dobro druženje, pre svega, i ništa malo da nas provede kroz svoj kraj, da nam pokaže neke, da kažem, možda i neke znamenice koje ima tamo. Čula sam da ima, tako da to očekujem. Za početak, za dalje ćemo vidjeti. Ne znam i ja, mislim da si ti. Dobar dan. Ovo si ti. Jel? Da, kako bi. Pa dobar dan u kuću. Dobar dan. Pa kako ste mi, momci? Pa evo, dobro po. Ja sam Preža. Irena. Ja sam Duša. Irena. Zdravo, Duša. Pardon. Šta to radite? Gledamo neke uspomene, slike, album, prelistavamo i tako. Posećamo se na neke mlađe dame i tako. Ali je vreme da se stvore nove uspomene. Jasne, je to. Je li tako? Tako je. Šta mislite, kakva žena je za vašeg sina? A on da preuzme inicijativu u svoje ruke. On je malo osjetljiv, a ona, čuo sam da je pričljiva i da bi ga ona, njemu treba žena koja će ga vodi kroz život. Ne da vodi on nju, nego ona njega da vodi kroz život u svakom pogledu. Da. Znači dominantna žena. Dominantna, da. Da se slažeš sa tim? Da. Pa dobro. Izgledom isto da bude lepa. Da. Ne bi falilo. Pa hvala Bogu, da. Dobro, dobro. Da. Bude Dule lep, pa trebalo bi prema njemu nekada bude lep. A je li ima malo treme, a? Ima.
ima dosta treme, ali to ne može da se tek tako, možda kad bi imao devojku, da bi ta trema kroz neko vreme iščezla. Da, da, da. I ta stidljivost. Stidljivost, da, trema, stidljivost, da bi to iš... Danas je došao dan kada moraš da izađeš iz zone komfora, da osvojiš mladu, mislim, ja sam ona dominantna žena, ja to otkriću vam, ali moraš i ti da pokažeš šta umeš, sa čime raspolažeš. Da, ne. Jel si spreman za to? Jes. Udarit ću šakom o sto. Odlično, idem ja onda da dovedem mladu. Može. Pokaži kakav si i nemoj da se stidiš, sada je pravo vreme da se otvoriš. Idem. Može. Da smo tu. Bravo. Mila. Dušan. Drago mi je. Izvalite, sedite. Ja sam Mila. Dule te otac. Polako. Dule te otac, ja. Sedite. Ajde, ja sam ovdje skidemo. Izvolite. Mlada u sredinu, ja vas ostavljam i špioniram. Ajde. Tako da. Mogu da stavimo ovdje, što su dobro stolice, ovdje nigdje nisam vidio ovako. Dule, evo došla ti devojka, pa predstavi se malo i tako, a ja odo malo tamo nešto da uradim. Ajde, drži. Kako si putovala? Pa iskreno brzo smo stigli, malo sam se uspavala u kolenu. Ovaj, ti kako si, kako ti ovdje? Dobro. Koliko si dugo ovdje? Koliko dugo živiš ovdje? Lijepi kraj? Jeste, mnogo lijepo. Ne znaš ovaj grad ovdje? Ne, ne, prvi put sam ovdje. Lepo. Šumarice ne znaš? Ne znam, ne znam. Možda poslije, možda mi pokaš, mi se lepo vrijeme sad. Može, sad tamo lepo vrijeme. Sad sam prošla, bilo je hladno. Viđao sam se obukao pod crni polo sad. Da, mnogo. Sad je bolje. Da. Lepo vam je ovdje stvarno. Jes. Ali zgrade, zgrade je super. Koga? Živiš ti sa ocima, tako? Da, samo ja ju. A ti sa kim živiš? Ja sa bratom. A on stariji od tebi ili? Mlađi, 98. A koji si godište? 92. 92, ja sam 96. Lepo. Tu smo negdje. Da. A čime se baviš? Pomoćni kuvar. O, lepo. Da. Završio sam samo. Još malo pa postaćeš i kuvar. Da. To je super zanimljivo. A, lepo. Ja sam prava završila i sad sam pripravnik kod jednog advokata. I ovaj, tako ide super. Završim taj pripravnički pa postaću da položim pravosudni za advokata. A, lepo. Tako da ide. Gdje ti živiš? Novi Beograd. Ano. Si bio u Beogradu nekad? Jesam. Si bio na Novi Beograd? Jesam. Lepo, lepo je tamo. Mislim, ne volim ja, na primjer, neki deo Novog Beograda gdje su baš blokovi. Ja sam tamo kod studenjaka, 9. gimnazije. Da. Tu je super. Kad imaš, si imao skoro neku vezu? Nisam još. Tražim srodnu dušu. I dalje si u potrazi? Da. Pa nisam još. Nadam se da ćeš je naći skoro. Moram. A ovako, kakve devojke voliš? Imaš ono neki tip? Ili prosto ako se skapirate, skapirate se? Da bude lepa kao ti. Aha. Da se družimo. Da. Da izađemo u grad. Da imate neka slična interesovanja. Da. Imaš hobi neki? Imam, igram na ljuske čoveče, može da igram ako hoćeš. O, odlično, da. Ovo je zanimljivo. Znaš koliko dugo nisam igrala. Da, ako hoćeš može da igram. Znači voliš ove, kako se zovu, te društvene da. Igrice. A s kartama šta znaš? A preference znaš možda? Ne znam, još nije. Može. Se nauči. Može. A jeli, jel voliš ti da putuješ? Volim da si žedna što si isputa. Pa mogli bi nešto popijem. Ja bi prvo vodu, iskreno. Može. Eto. Hoćeš gazirano ili ne gazirano? Ne gazirano, najveće. Jesi! Pa gde si? Pa evo. Šta se radi, jesi dobro? Pa evo, dobro sam ti. Ja sam odlično. Šta se dešava, kakva je situacija? Ne mogu sad ništa specijalno ti kažem, za početak fin je. Nisam ga pitala šta je u horoskopu, nisam gledala u dlan. Jako je fin, stidljiv je. Stidljiv je.
I to je to. Nema sad nikakav utisak za početak, to je to. Ali nije za sad ima devojku? Pa koliko sam razumela iz njegovih odgovora, ne. Je te to malo šokiralo? Pa ne znam koliko iskreno. Ne znam koliko je to realno, ali dobro, i da nije, ima vremena za sve, što kažu, nikad nije kasno da se ljubi strasno. Pravo si, a ni ti nisi imala dečka? Nikad. Nikad? Ne, veruješ? Da. Nikad. Pa svaka čast. I tako najbolje čula sam. Jel? Pa dobro. Odlično. Nisam imala razočarenje, ali to ću da kažeš. Pa da. Pa to je odlično. Da, pa čuoš se za pravog. Jeste. Tako je najbolje. Jeste. A ti? Ja isto. Isto. Baš smo se našli svi. Pa lepo ćemo se družiti. Sigurno. Pa slični smo. Slični se sličnom raduje. Da. Da. Idem ja da vidim šta on radi. Ajde. Ajde ti ga osvoji. Vidim gde je nestao negde. Ajde. A, kakva je situacija? Dobro. Dobro. Sviđa. Da. Pitajte tata šta vi mislite. Šta vi mislite? Dule, ti se sviđa devojka? Da. A, dobro, to je lepo. To sam rekao. To je stvar, dobro. Evo da pravim daj cveće. Čekaj, cveće i voda u drugu ruku, rekla da je žedna. Ajde, idi, osvojio je i pitaj malo vezano za ljubav, moraš da znaš nešto vezano za to. Ajde. Ja? Evo, izvolite. Za mene? Da. Epa, izvolite, mnogo si slatka. Hvala ti. E, čekaj, malo se osvežim. Može. A reci ti meni, kada ti rođena? 1. februar. 1. februar? Da. Ti si vodolija? Da. A šta si podmeko? Ne znaš, posle ćemo da je mogu, ne znaš. Može, a ti, no, kada si? Ja sam rak vaga, ja sam u junu. Lepo. 24. juna. Lepo. Jedan je brat, sestra, ništa? Imam brata... Rođeni? Po majci ovdje jednog i dva u Nemačku potu. U Nemačku je? Tamo da. Rade? Da. A si bio ti negde van da radiš? Nisam nigde. Nisi. Bili smo u nebu. Kako njima, šta kažu tamo? Ima lepo, posla, ima. Zarađu. Kaže ima. Kako kad? Odlično. A jesi imao neko želje da odeš negde u inostranstvo ili? Bili smo već, ali ovako tamo, kod njih malo. Aha, niste išli poslovno, nego čisto? Da, kod njih malo. Kod... Putovanje malo, da. Da, uživanje. I kako je bilo? Lepo. Ti se svidjelo tamo? Sviđa mi se tamo. Kakvi su ljudi? Slični kao ovde ili? Tamo slabo ima naroda na ulicu kao ovde. Stvarno? Da. Pusto? Da. Ima ja slabo. Ovde više ima. Ovde ti se sviđa najviše? Nije loše ni tamo, ni ovde svi. Pa, a ti jesi bila negdje? Pa ja sam, ali ne poslovno, bila sam više ovako, znaš, ekskurzije, putovanja i slično. Ja bila sam više na Kopaoniku, imam pomišića svega, skijala sam, tako da. Lepo. I u čuvađu sam došla, tako sam malo sada pospana. Tako da, bilo super. Ja, znaš ti možda skijaš? Ne znam. Ja sam skoro naučila, juče sam stala četvrti put na skije. Ja ne tako da ne trebaš mnogo vremena se naučiti. Neki kažu kao 3 godine, ne treba. E, ja 4 dana i već se spuštam. Da. A voliš neki sport? Bavio sam ti prijavno futbol i to sad. Da. Ja obožavam futbol da igram. Da. Eto, možda nekada igram futbol. Može. Još neki sport? Ili ne. A sad, mislim, ili imaš neki hobi osim igrica ovih ili? Ne, slabo. A video igrice ili imaš, ili igraš to? Ne igram to. Jel imaš nekog kućnog ljubimca? Imam, ali on je gore, u drugom gradu. U kom drugom gradu? Gore, ne u gradu, nego gore u selo, on je gore. 15 km odavde, Trešnjeva gore. A šta, to je kuća? To je kuće. Ko nas? Zove se Lajka. Lajka? Da. Husky? Stafford. Stafford? Da. Pa lepo. Da, on je sad gore ostao. Ja obožam se, ja imam Husky, ali ja da, sam. Lepo. Husky baš. Da. Znaš kako je kao medvednić. Da. Ja imam, pošto voliš čovečine ljudice, hoćeš da se opravljamo nima koje je bolje. Može. A moramo se kladimo na što je volim, se kladimo. Može. U što se kladimo? U što ti hoćeš. Ajde, masaža, može. Može. Ko izgubi, dobije masaž. Može. Ajde. Čekaj da sečem. Ajde. E, pa ajde sad ovako, pošto ti ovo igraš stalno, ja nisam to igrala, znaš pravila. Kako se obiram boju, imaš omiljenu boju? Crvenu. Crvena ti je omiljena, dobro, evo. Onda ćemo ovako da olakšamo, tvoje su crvene, ja najviše volim plavu. Da. I imamo još žute i zelene, evo ovako ćemo. Prosto.
Biraj. Zelena. Ništa sad ređemo, jel? Ajde. No, tri put je. Tri put dok ne bi ne dobiš šestica izgleda, jel? Sad jel? Da, tri put. A čekaj, mogu da iđem s ovim ili s ovim? Sve evo, ja sam odmah izašla. Može. Oho! A, ti nije bilo bolje da si izašao sa šesticom? Sve jedno. Ajde. Sve mi jedno. I čekaj, sad ti dolaziš... Do ovdje. Do ovdje, dobro. Da, ja treba da pojedem umeđu vremena. Da. Ajde, sigurno jesi sad ja. Sad. I koliko dugo igraš ovo? Kad si posljednji put igrao? U nedelju. U nedelju, šta je? Skoro svaki dan igra. To juče? Da. Polijep. Skoro svaki dan. Ti si baš profesionalac ovo. Da. A mogu da sakrije vode? Ne? Ne može. Za sebe? Mora ceo krug. E. Bez veze. Jel pratiš da varam? Pratim. I? Šta kažeš da sam varala sad? Ne, igraš. Bolje od mene. Stvarno? Da. Pa baš ti hvala, sad jednom čekaj, 1, 2, 3, 4, 5, da ne pojedem sam sebe. Mogu sam sebe pojedeš? Ne, može. Ne, dobro to ne izpratim. Koji je tvoj hobi? Hobi? Da. Pa ovako, sad ću ti kažem, imam više hobija. Zato što me svašta zanima, kad sam upisivala fakultet, bukvalo nisam znala šta da upišem. Jer me sve živo zanima. A trenutno mi je hobi vazdušna puška. Dobila sam vazdušnu pušku za 8. mart. I dobro sam u tome. To mi je trenutno jako zanimljivo. Ali pored toga, na primjer, dobro volim da igram igrice. Volim šah. Znaš šah baš da igraš? Ne znam, nisam gledao sam, nisam igrao nikad. Šah baš volim da igram. Onda, ne znam, volim jezike neke nove da učim. Sad sam krenula nemačke da učim. Lepo. Ti joj znaš neki jezik? Ne znam. Engleski? Ne znam još. Ne znaš, odlično. Samo srpski. I šta sad, mogu da vadim ove? Sa ovim. Ove žute, mogu ove da vadim? Ne, opet plave. Sve plave? Da, sve plave. Pa ja sam sve izašla sa svim plavim. Ne, sad idete ovamo da bi stigli do kući ti skoro. Da, ne, kažem, sa svim sam izašla. Da, ne. Pa ja tako veđujem. Ako? I čekaj, jel znaš da masiraš? Znam pomalo. Moraš da znaš, odmah smo su to. A ti imaš ovaj kockicu. Ajde, vidimo. Jesi imala neko neku momka? Momka da sam imala. Imala sam. Imala sam neke duže veze, neke kraće. Zavisi šta ti kažeš, imala sam. Ali nemam sad neki da ti kažem, pobedila sam. Bravo. Pobeda. Bravo. Hvala. Znači imamo sažu, jel? Da. Ajde, kad si htjela da mi pokažeš kako masiraš sad, kad si htjela ćemo prvo napolje ili kako ćemo sad? Može sad. Ajde, što da ne. Pričala je malo, sviđa mi se samo što priča više od mene. I neka mi treba koja priča više, ja više ćutim, ona zna više priča od mene. Sve je lepo kod nje. Nasmejala se, sviđao se cvijet. Da, mislim da bi mogla da bude moja prva. Devojka. Pobjedila sam, on kaže da igra svaki dan, ali pobjeda je moja, imam masažu. Vidjela sam, to jest rekao mi je da ima neku spravicu mašinu za masažu. To je zanimljivo sigurno, a kako on masira, on je rekao onako. Tako da, možda neće da se hvali, ne znam. Pa svidio mi se cvijet u smislu kao mali znak pažnje, to svakom prije uvek, u svakoj situaciji. Pustio se malo, da, bio je, rekla sam ti, jako stidljiv, napet, nekako, neće da progovori slično, sad se opustio da vidim nešto krenuo se smeje, tako da to mi je baš drago, to je super. Privlačnost, pa nisam još jako rano za to, mislim, možemo mi sada pričamo, se družimo, da mi pokaže, ne znam, neko mjesto je spomenuo. Ovo, ako ne bude bilo opet onog vetra, nenormalnog i kiše. Ako ne, možemo ovdje da, eto, ne znam, da vidimo, da igramo još nešto ili da pričamo malo, da, znaš šta bi još moglo, mogu bi nešto skuva, to moram da mu tražim, zato što je rekao da je pomoćni kuvar.
Znači, sigurno dobro kuva, mora da se pokaže malo, jel? E, je li ovo ta spravica? Jeste. Za masažu? Kako sad ona radi? Treba da se izujete? Treba da se izujete sam. Jel volite hladno ili toplo? Ajde prvo toplo. Vidite ovo, dobro. Češ ti da me masiraš gore? Hoću. E, znaš gde me najviše boli? Sad ću ti kaži. Odavde do ovde, to baš. E, ovde najviše, više ova tačka i s druge strane isto. E, to pobolj pić, dobar si ti, nisi loš. Je, jače, zime, jače. Nemoj jače, ne! Jel te neko masirao do sad? Pa jest. Jeste, ja često imam problem sa ovim delom, rekla sam ti odavde do ovde. Verovatno zbog neprilnog sedenja, ja sedem dosta, razumeš, dok radim, ja moram da sedem za kompjuterom. I onda imam problem često sa tim delom. Ja mislim da je od promaja. Ajde, dok sam studirala, sam non stop sedala, tako da šta misliš kako to izgleda? I vidiš kako je, jel osjećaš kako je stegnuto? Jel? Ha? Jel osjećaš kako je stegnuto? Osjećaš. Osjećaš. E, vidiš, možeš je malo ovde, ovako, kad se već krenuo. Tako isto, to kružno. E, to, odlično, odlično. Bravo. Super. Super si. Ne verujem ti da nikad nisam sirom. Nisam. A neku drugaricu, druga? Nis. Rodbinu. Pa dobro, ti ideš malo gore. E, tu, baš tu. A kakve momke voliš? Pa lako, ne mogu ti kažem sad da imam tip, volim crne, plave i slično. Meni šta je bitno? Meni je bitno da smo slični, da imamo neka slična interesovanja, razumeš? Nemo ga, na primjer, da volim da putujemo, ne volim da sedi kući, ja idem negde. Mislim, nije sve u tome, nego prosto da smo slični i onda bi se, naravno, bolje razumeli, razumeš? Da. Prosto slični ljudi treba žive zajedno i to je tako. Ko te bolje masira? Od koga? Od momaka. Ko me bolje masira? Da. Pozitiv si odličan. Nemam sad zamjerke trenutno, možeš malo samo jače sad, pošto me ne voli više toliko. Vidiš, ovo je super. Pazi, bili su neki momci koji se bave time. Tako da, ono, prosto morat ćeš još da treniraš. ali, pazi, ako stvarno nikad nisi masirao što ti ne verujem, si odlično. Super. Ne. Čekaj, moguće da nikad nisi neku drugaricu masirao? Nisam. Nisi taj tvoj talent kod deluje sa drugima? Ne. Strašno. Koji su ti najbolji, muškarci ili... Za šta, drugari misliš ili? Da. Aha, pa pazi ovako, imam svega možda 4 najbolje drugarice. Jedno baš da kažem najbolje, 3-4. Ovo ostalo, to su ti uglavnom poznanice. Nešto baš, nema puno drugarica, drugara imam više, imam najboljih drugara jednog iz srednje škole. I ono super smo, bukvalno mi je kao brat. Još je rođen isti datum kad je moj brat, tako da isti su, bukvalno su isti. Device lude. A ti? Ja više preferiraš muško ili žensko društvo? Žensko. Pa dobro, naravno, tako i treba. Jer imaš puno drugarice, imaš najbolje drugarice? Imao sam dok sam išao u školu, sad ne. Možeš slovo malač. A ili izlaziš negdje? Ne, slabo. A ili imao... Samo preko dana izlazim uvečene. Kafana, kafića. Ima koliko hoćeš i kafane. Samo stegneš malo tu. I kafane i kafiće koliko hoćeš. I ne izlaziš? Ranije sam izlazio, sad nisam. To bilo da. A dobro, prošla ti malo želja, volja za tim, je li tako? Ne. Sad te zanima neke druge stvari. Pa dobro. Jel hoćeš sada da se obrnemo da ja ti pokažem kako ja masiram? Može. Ajde. Gde? Čekaj se osobujem. Ajde, sedi, izvoli. Izvolite u salonu. Da nastavim... E, reci mi gde najviše voliš se masiraš ovde. Tu možeš. A moraš malo se odeliš. E? Još malo. Ili ovde ovako. Gore. Ovde, pisa ko ja. A pazi, tebi uopšte nije stegnuto. Ti si skroz opušten, uopšte nisi nervozan kao ja. Da. Vidiš kako ovo nije stegnuto, vidiš kako ovo je dobro. Pa mene to je kad pipeš, a te boli? Ne. Pa da, ništa. Što imaš nežne ruke za to. Ti gulica ona, si gulicin? Ja sam puno. Ajde, dosta je. Ja mislim da dosta masaža. E sad, ja sam za to da mi malo prošetamo, ako si ti zada mi pokažeš svoj kraj. No. I ono da si rekao, ne znam šta si rekao, da li sam bila negde, neke... U Šumarici. Jest. Može ako. Hoćemo da idemo? Hoće. Ajde, dok još se ne pokvari vreme još više. Ajmo. Ajmo.
Ne, stvarno je ovdje onako za šetnju, za uživanje. Mislim, i po ovom vremenu je kad je malo toplo i leti ovdje. Ovdje je nama blizu stan gdje smo mi sad bili. Samo voda, nema 15 minuta, 20 smo su vrlo glavi. Ajde nam Irena. Ćemo do Irene malo. Vidimo šta radi Irena, da li pitamo da li uživa u ovom lijepom prolećnom danu. Ništa nisam saznala. Ništa nisi saznala? Pa da. Pitaj. Ajde, sedite slobodno. Ko pita, ne skita. Ima li mjesta za sve? Sedite, ima sedite mjesta. Slobodno. Mi ćemo se ovdje. Ja mogu i da sve. Može ovako i ovdje. Evo tamo. Ima mjesta za sve, a ima i poklona za sve. Evo. Jer ja sam darežljivi provodađija, znate to. Svi vole poklone. Svi vole poklone, pogotovo mi žene, ali vole i muškarci. Tako. Zato mi imamo medela paketić ja, za vas, od štrudli do napolitanki, tove nove sa čokoladom, ne znam da li ste probali. Oh. Ako nismo, sad ćemo probati. Pa tako je, tako je. Tako da, znam, hajde možete i da podelite. Ajde, to ćemo posle. Ajde, ajde, daću tebi. Da, njemu Dule, pa ćemo, eto. Ti Virni, šta je tu? Pa ćemo posle da podelimo. Da, da, da. Šta tu nema? Pa da, pa da. A to tako kod nas, znači. Galantni smo, pre svega. Dobro, prošetali ste malo? Bilo je stvarno, mislim, ovdje u ovom parku, ogroman je park, da tako kažem, imate neke znamenitosti, jako je lepo. Baš je lepo uređeno. Za razliku, na primjer, od Novog Beograda, blokova i slično, ovo je nešto sasvim... Dobro, ne možeš da mi vređaš Novi Beograd, ali... Ne vređam, ja tamo živim. I ja isto. Ove, dobro. Polako se bliži kraj našeg druženja. Ja vas ostavljam još par minuta da se pozdravite. Možda posljednja šansa da pitaš nešto što nisi danas. Tako da odlazim. Slobodno pitam. Vi se pozdravite. Još malo se ispričajte. Pa da čujem utiske. Kažu glupo pitanje. Tata, možete vi sa mnom, nek se oni pozdrav. Da, da, da. E pa da te pitam, kako je tebi bilo danas? Kako su tvoji utisci? Lepo. Lepo što si došao. Šta ti se najviše svidjelo? I kod mene i ovako današnji dan, da kažem. Što sam izašao s tobom i što si ti fino ovdje. Što si došao da se upoznam. Dobro. Jel te zanima šta ja mislim o svemu tome? Da. Pa meni je danas bilo jako lepo. Što se tiče tebe, da krenemo od toga. Pa poslije do šetnje. Fin si jako. Moraš malo da budeš sigurniji u sebe. Malo si povučen. Je li tako? Se slažeš sa mnom? Da. Malo da budeš sigurniji u sebe i odmah će si ti osjećati bolje. Što se tiče same šetnje, zaista lep dan, prelep dan. Jeste malo hladno, da ti imamo sunca. Da. Prelepo mjesto, što kaže, nije bitno gdje je bitno s kim. Tako da, eto, to je moj otisak za sada. Jel' će još da se vidimo, da se družimo? Pa naravno, za upoznavanje je potrebno više vremena, tako da ja sam za. Da li je to ovdje, da li je kod mene u Beogradu, da li je negdje na pola puta da se nađemo. Što se mene tiče, ja sam ovdje za druženje, za dobar razgovor, tako da naravno. Da, uvijek si dobrodošao ovdje. E, pa hvala ti. Ti si ostavio stvarno lep utisak, ti i tvoj otac. Zaista ste ono fini ljudi, tako da... Kada hoćeš, možda dođeš. Zašto da ne? Ja sam za uvijek druženje. Hoćemo da sad još malo prošetamo, pa da se rastavimo. Može. Za sad. Ajmo. Idemo. Danas mi je dan bio lep, lepo za druženje, voli više da priča, više priča od mene. Na kraju smo se poljubili, pozdravili i poljubili. Ne, u obraz. Dušan 064-96-500, Dušan iz Kragujevca 064-96-500, može svi da se jave. Danas tam je bio lep, sadržajan. Prvo smo otišli kod njega u stan. Tu smo upoznali i njegovog oca.
prijatan čovjek, jako onaj se posle i proveo kroz park, jedan koji je u blizini. Tako da je jedan jako prijatan i lep dan i vremena se poslužilo. Naravno, mi smo se već dogovorili da nastavimo da se družimo. Naravno, treba se upoznamo, jedan dan nije ništa za neko upoznavanje, to je neki prvi utisak koji je okej. Ali naravno, ostavljam prostora i drugom kandidatu da se pokaže, jel tako, treba da ga upoznam. E pa, stigoh ja ovde u blizinu Kraljeva. Došlo je vreme da upoznamo još jednog gospodina, a tačnije drugog kandidata. Da li će se naša mlada Beograđanka odlučiti da živi na selu? Nisam sigurna, ali pokušat ćemo da saznamo to danas. Da ju upoznamo sa današnjim gospodinom. U pitanju je Srđan, a da mi vidimo kako on izgleda, ko je, šta radi, čime se bavi. Ima li nekoga kod kuće? Zovem se Blagojević Srđan. Imam 82. godište sam. Bavim se poljoprivredom. Znači, ne... Ukratko, znači, poljoprivredom malo se bavim i to je to. Pa prijavio sam se za provodadžu da bi upoznao neku mladu ili da bi se oženio. Pa ne bi birao, znači, samo da me poštoje, da se poštojemo i to je to. Osobine, znači, da bude dobra, crna, plava, nebitno. Znači, ne bi birao. Pa planiram da je osvojim šarmom i lepotom. Dužu vezu nisam imao, znači ni jednu dužu vezu. Znači ni jednu. Ni jednu dužu vezu nisam imao, tako da ovo je prvi put. Pa očekujem, znači ću da je pokažem, znači malo bašticu, malo okupavanje, znači na ranićima jednu svinju. I to je to, malo kuce i to je to. Domaćine, gde si? Dobar dan. Kako si mi? Dobro sam, hvala na pitanju. Lep dan, a? Lep. Morat ćeš da mi daš neke načer za sunce, oko se čkiljem, neću moći da vas špioniram. Mogu, idem odmah da... Ne, odmah. Čekaj malo da popričamo, pa ćeš onda, pre nego što te upoznam. Dobro. Kakva su ti očekivanja danas? Jao, komšije samo šuškaju slike. Pa, dobro su očekivanja. Dobro su i tvoje i od komšija? Pa da. Pa posle zajedno da idete na kafice kod komši, je li tako? Da. Ko ti je tu, mama? Baka? Baka i tata mi. Tata nije tu, trenutno. Aha, dobro. Šta oni kažu? Kako tebi žena treba? Pa treba. Bilo kakva? Bilo. Šalim se. Pa imaš neke svoje ukuse, to su pretpostavljaju. Pa nemam. Nemam toliko da je dobra, fina, da je domaćica i tako. Dobro. A jel si uzbuđen? Ja sam, malo. Jako. Ima treme? Nema. Šta misliš, kako smo ti doveli? Možeš da pretpostaviš? Ne znam. Ne? Ne. Pa reći ti samo jedan delić. Dobro. Mislim da će da odgovara tvom ukusu. Dobro. Voliš dominantne žene? Pa... Ili ti voliš da budeš glavni? Pa malo volim. Ti da budeš glavni? Da udariš šakom. Ili zajedno. Da udariš šakom s to, kako se kaže to kod nas. Pa dobro. Dobro, ništa se ne brini, bit će danas sve super, ja sam tu da ti pomognem. Dobro. Pusti se, nemoj da se stresiraš. Neću. Ovo ti je sada prilika da osvojiš ženu možda tvojeg života.
Dobro. Tako da možda se potrudiš, nemoj da budeš stidljiv. Neću. Otvori se, daj komplimente, udvaraj se. Ne znam, možda poljubiš ruku, da se držite za ruku. Ideš na tome slično, žene to vole. Može? Može. Dobro. Idi ti po moje načere, a ja idem po nju. Možemo da se nađemo tu negdje. Dobro. Ajde. Ćao. Zdravo. Ćao, ja sam Srđan. Mila, drago mi. Kako si? Dobro, kako ste vi? Evo, odlično. Odakle dolaziš? Beograd. Ja sam Šljigovac. Kako idu radovi? Dobro. Super. Ajde, ja da se ostavljam, ti mu pomogni malo. Dobro. Oplazi. Će da malo da... Evo, ja ću ti sipam neko piće. Dobro. Ajde, pokaži mi šta radiš, ne znam šta radiš. Ništa, evo malo kopam baštiće. Aha. To malo i to je to. I čekaj šta posle zaliješ i to je to? Ne, pa samo ga malo ga otravi i ništa više. Aha, ali sadiš nešto, mislim, šta sadiš? Pa ništa, tu sam posadio malo luka. E, pa to to. Malo luka, malo imaš grašak. Dosta ovde prostora. Imam malo, sad se posadimo malo boraniju i tako. Pa ne, imaš dosta prostora, mislim, ono dosta, ima dovolj, ima i tamo. Imam tamo. Hajde ti pokažem. Imaš da sadiš, ajde. Hajde da vidim šta radiš. Hajde. A imaš životinje neke? Imam jednu krmaču i malo kuce i neko, i malo mace i to je to. Ha? Imaš kucu neku? Imam. Ja mnogo volim pse. Ja imam haske. Šta sad ovde sadiš? Tu sadim malo bašticu, malo krompir, malo luka. Znači, sve što treba za malo plastenik i tako. Sve to imaš, znači ne mora kupuješ ništa, ne vrediš na pijacu? Ništa. Ne. Ekstra. Ne. Šta tebi? Doći da ti pokažem. Imam i ovde. A čekaj, da ti za ovo treba traktor ili ručno? Ma to s traktorom. A imaš traktor? Imam. Znaš da voziš traktor? Da. Če mi pokažeš kako se vozi? Mislim, ne moraš sad ovdje. Ja ću ti pokažem kad budeš došla, ću te naučim. Dođi ti pokažem. Imam ovdje sve, znači, ovdje njiva. Vidiš da... Neću. Znači, vidiš to tu, znači, sve ove njive gore. Mhm. Osim ove njive ovdje u... Čekaj, one njive su tamo tvoje? Moje. O, ekstra, pa imaš ti dosta tamo. Ali za to treba traktor? Pa ne radim, trenutno ne radim i tako da... Aha. Pošto ne čuvam stoku. Da, ali stoke, šta si rekao, imaš kravu? Imao sam krave dosta, pa sam ih prodao. A ti ostalo neka? Pa nije, sve sam prodao, zato što mi burazer, brat mi je umro i tako da nisam mogao da čuvam. Nisi sam? Sam sam. A sam živiš? Sam, trenutno. Skoro sam? Pa nije, baba mi stara, baba i oca. Aha. A majku imam, ona mi je razvedena. Tako da živi se drugo, imam polusestru. Pa znači ti uglavnom radiš čim su oni stari, mislim ono i otac. Pa moram, trudim se koliko mogu. Pa to mislim, kažem ti samo. Održavam što mogu da održavam i to je to. Seno prodajem i tako. Da, pa dobro. Ali ti dobro ide? Jel može se zaradi? Može. Pa odlično. Može. Ko radi, taj zaradi. Pa da, tu pravo ste. Dobro, hoćemo da vidimo te kućiće. Ajde. Može? Može. Idemo tamo da i nahranimo i sipamo vodu. Ajde, moraju oni da jedu. Pa moraju. Prvi utisak je generalno okej. Za razliku od prošlog kandidata, komunikativnije. Znači, može da postoji neki dijalog, nije monolog s moje strane. Što je, mislim, ono okej, pitao sam ga ovaj... Čime se bavi, šta radi, s kim živi i tako dalje, sam je ovdje. To jest ima oca i stariju, to jest babu, neka starija žena je rekao. Tako da kapiram da sve radi sam, tako da on vidi se da je vrijedan, radan, to je lepo. Mislim da je to dovoljno za početak. Ja se jako plašim bubu, ja sam imam traume od bubu, imala sam neku povredu malo jaču kad sam bila mala, odsekala sam bukvalno prst kad sam bežala od bube, tako da ja imam traume od bube, da, apsolutno. I ne znam da li će me štiti od buba, moramo to njega da pitamo. Fizički, pa ja više volim malo krupnije momke, ali što se tiče izgleda, to je samo naše odelo. Ono bitno što je unutra, a kod njega to što je unutra nije loš. Za početak, ne znam, ja ne poznajem ga. Pokazao mi je baštu, pokazao mi jedan deo tamo, to je jedan manji deo, gde, ne znam, rekao mi šta sad i zaboravila sam. I ovde isto veće, da kažem, ima bašta. Tamo ima neke njive, to kaže da ne obrađuje zato što je sam, od kada moj brat to ne obrađuje. Ništa, pokazao mi kako se radi, rekao kao će da probaš, pa šta da probam, ne znam, ja to nikad u životu nisam ni probala. Mislim, znaš, neki ljudi kažu kao treba svako da zna sve da radi, ne treba. Svako treba da radi ono čemu je najbolje i to je to.
Tako da ja radim ono što ja radim, on na kraju to što on radi. Ako se nađemo na pola puta, nađemo se, ako ne, ne, i to je to. Idemo da hranimo kuce. Jo, a si već bio pred kamerom, pa si prolazišao ili? Ja sam bio sam pred kamerama, po svadbama, po veseljima. O, nemoj, da... sviraš nešto? Ne, nego sam bio po... kad rodbina, gost. A sviraš nešto? Ne. Ništa ne sviraš? Ništa. Kako to? Samo vodim kolo. A, prvi kolo. Vodim kolo, prvi... Ja sviram klarinet. A dobro. I pomalo gitaru. Vrat. Možda po veselja. Ovaj, jel imaš još kućića? Imam. Ajde, poslije ćemo da ih vidimo, ovo je preslatak, jao. A čekaj, odakle vam jeste ga vi negde nabavili ili se neko... Pa nije, nego sam, tu sam ga nabavio. Pazi, ti mači malo. Pa gde si, ljubavi? Pa gde si, došao po mene, mali. Ali je mitak je. Jao, čemu ih hranite, mlekom? Ne, hlebom. I ima granulice. Jao, ali nemam ga gde, ja sam u stanu, ja bih uzela za sebe. Ima ja, imam ja haske, znaš, ali ne živi kod mene, zašto nemam dvorište. Mali mi stan. A haski? Haski veliki, ženka, 4 godine. Velika, Lea se zove, vrate, znaš kakva je. Pa veliki. Pa haski su, mislim, ona izgleda neka višanaca, ne znam kim. Jer haski su ti ono inače druželjubivi, ona agresivna. Druželjubivi, da, ali neko ne... Neko dođe, hoće da grize. Ne podnosi i tuđe kutiće. Ne, ona kolje. Ne, uopšte. Kolje, da. Zaklala u dvorištu nekoliko pasa, ježeve kolje, fazane juri. Ona, eto, mogu bi da imam da uzmem, da bi sam mnogo da uzmem da imam i da čuvamo. E, pa, ako se okoti, ja planiramo da je parimo sa švajcarskim ovčarem, beli pas veliki. Ako ih bude više, a bit će verovatno, doniću ti jednu, ako hoćeš. Znaš kako će da bude kuća velika. Ako bude kuća, da. To će bude mali. Ja hoću da uzem jednog mužjaka da ga zovem Pablo. Ja sam već rešila. Pa već. Evo ga, prvi Pablo. Pa gde si, Pablo, ljubavi? Mali. Pa gde si, ljubavi? Sam. To je malo neko terijerče. A šta si rekao, se okoti ovde neko ili? Pa nije. Nije, nego ja sam... Našli ste ga? Našao sam ga na put. Pa vi ste dobročinitelji. Pa sam ga usvojio. Juu, ti si usvojen. A koliko je bio? Ovako mali ili još manji? Bio je još manji. Juu, a ste ga na cuslu hranili? Pa nisam, mlijeko sam mu dao. Pa mlijeko pa to. Ali kako ste mu dao mlijeko? Sam pio? Sam. Kad su oni mnogo mali, ne umeju sami pio, nego mora na cuslu. Malo je, pa veći bio i tako da... Juu. Bio pufnost. Kako si ti meni sladak? Juu. Pa što si mršao, jedeš ti nešto? Te hrane ovi tvoji, usvojitelji, hranitelji. Hranim ga, nego mali sićešanje. Jo, vidi. Će da vidim Pablo. Tamo mali je. Što je bio bez imena, što mu niste dali ime? Pa nisam. Prvi utisci su fenomenalni, super. Sve mi se dopada. Fizički sve. Pa radili smo, malo smo videli, malo bašticu, malo kućiće smo malo mazili i tako. Mislim da bi se snašla u radovima, ali ne bi imala toliko kao što bi imala da radi. Očekujem da mi bine desna ruka. I ona meni i ja njoj. Osjećam neke emocije. Pa sad će da vidimo kuće, da naranimo kuće, da naranimo životinju i tako. Uđe. E, šta je sad ovde? Imamo da ješi svinče, dođi. A imaš, pa ja te pitam. Svinče, životinje samo jedno. Vidi ti gdje to ako bude, idemo mali prasići. Ste mu stavljali nekad ono na denerove? Nisam. Ja sam gledala jednog kako se ostavlja strašno. Moram da je stavim. Obavljam. Pa znaš što ostavljaš? Na njušku. Ne, to grize. Neće, pitoma je. Pitoma. Nego ona još... Prodim ti kako daješ. Pa ću ja. E, to, daj sa meni. Šta ću ja da ti neće? A šta je to, šta ti jedu? Koncentrat. Granule. Da li je to dovoljno? Šta si blatu ovo? Sipi. Ćeš još? Sipi. Jede ona to... To možda pojede. I koliko je daš ovako tih? Pa daj mi dva ovakvi, dva... Uvijek učete i
ujutru tri obroka jede. Koliko? Dva ujutru i? Dva ujutru i dva uveče. Pa dobro. Ja ne smijem mnogo da je gojim. Što? Za priplod. Da ima male prsiće. A vidiš to pred Božić da je gojiš? A pred... za... Čekaj, imate samo jednu? Imam samo jednu, znači, samo nju. Znači ne koljete? Ne, ne, ne. Sad sam to uzeo ili ću da je čuvam, ili ako bude za mes, za šnicl. Da, da, kako je? Da preži prasavac. Pa dobro. Bolje da prasiće imate. Pa bolje. Očuvajte više njih. Hajde, ovo ćemo dalje, ovo ćemo... Ajde, ovo idemo da naravimo kuće. Ne, mnogo su ti mršavi, naš. Hm? Mnogo su ti mršavi. Evo tebi sredina, maleni. Maleni! A, on. Pablo! A tebi još malo? A što im ne staviš u hlebu ili nešto da... Pa jeza, priđem u ruku od toga. Neće preći. A što mu ne staviš hlebu nešto, još nešto? Ma, jede on tako, nego za sad ovako. Pa, jede kad je gladan. Pa jede on... Ne znam, staviš još nešto, mu pomešaš skuvaš nešto. I jede granule, kupujem. Pa to ti kažeš. Jede granule i mešam, pa tako da pomešam, nego mi sad ne stale. E, moraš to da uzmeš, vidiš kako su... Joj, mršav, vidi ga. Novo su mršavi. Mm. Pa, draga moja mila, ti vidiš, izazvali smo pometnju ovde u centru. Kao da nisu bili ženski znači, ljudi, trube, ljudi dovikuju. Ja ne znam šta se ovo dešava. Mladi mi... majmun. Jako si lepa, mora da je do toga. Ti si prelepa. Kad ti si kao princezica. I hvala. A meni nisu dalje se obučem tako, ne znam zašto, ali... Moraš da se pokažeš u casual izdanju, tako se kaže. Pa dobro, ništa mi ne fali, baš mi top si. Na lepo sve lepo stoji. Tako je. Nego kako je bilo, vidjela sam, malo ste tamo i hranjali pse, malo sam špionirala. Da, dala sam neke zamjerke i primedbe svoje. Da. Sugestije i tako dalje. Mršavi su psi na lancu. Ja sam rekla prvo čim ih ti hraniš, ja vidim hleb. Kažem ja, tu umeš je nešto skuvaj, granule malo ovo, ono. Kaže, ima i granula, ali kao trenutno nema. Rekao, nemaš trenutno, nemaš. Prvo, mnogo su mršavi, razumiješ? Prvo na lancu. Ja imam kuću koja je na sajli, pazi, sajla možda šeta po celom dvorištu. A ne ovako na lancu. Iskreno, meni je to odmah, ono... Odbilo te malo. To da. Ja mnogo volim pse i volim kad se ljudi lepo ponašaju prema svima. Ljudi koji vole životinje su dobri ljudi. Da, da, da. Pa slažem se sa tobom u potpunosti i slažem se da je to problem. To je dobro. Problem, da. Sad ste došli ovde malo u centar, dok on traži u koji ćemo kafić sesti, to ćete sesti. Ovaj, kako ti se čini ovde? Užasno. Šalim se, ljudi su užasni. Kraj je lepo, su ljudi bacaju. Užasni. Zato što su užasni, brate. Kao, kažem ti, kao da nisu bili žensko život. Prolazimo ti i ja, kao, brate, ne znam šta. Ne, užas. Što se tiče ljudi, katastrofa. Dobro, ne mora da znači. Dobri su, nego verovatno su sada malo u šoku. Znaš. Nisu dobri, ima sigurno dobrih, ali ovi nisu. Dobro. Ajde, idemo do njega, to jest idem ja, ti se tu ajde. Još malo prošetaj. Ajde, ajde. Gde li je ovaj Srđan? O, pa tu se! Ja pa šta, gde si bio? Tu sam bio, malo, malo sam bio. Malo si mi šetao. Malo sam se šetao. Dođi vamo ovde. Ovaj, šta ti je to u ruci? To je poklon. Za mlade. Kakav poklon? Za mlade. Joj, pa šta je to? To je iznenađenje. Nećeš da mi kažeš šta? Pa neću. Ja, a znaš šta, moram da ti iskritikujem nešto. Moraš. Mi rekao smo malo pre naočara za sunce, ja ih ne vidim na mojoj glavi. Zaboravio sam. Šalim se, nema veze ako uživaću u danas ovako u suncu. Ove, šta ste radili malo pre, hranili ste životinje? Hranili smo životinje, znači hranili smo kuce, kopavali smo malo bašticu i tako. Uh-huh. I dali ste mu ime? Ime smo mu dali. Kako se zove? Jo, zaboravio sam. Pablo, ja Pablo. Sam čula. Pablo. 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 Znači, sviđa to ime? Sviđa. Kako bi ti nazvao svoje dete? Pa kako bi se Jelena dogovorila? Naprimjer, ako je sin. Pa ne znam kako bi se dogovorili. Ali imaš neko spremno? Pa nemam trenutno, nemam. Ja bi nazvala Viktor. To nije loše ime. Pa nije loše, može. Eto predloga. Eto. Devojčice. Eto kum, zovem te. Ja da budem kuma. Kuma. Pao dogovor ovde. Pao dogovor, ne ti zovem. Pazi, evo ja sečem. Dobro. Jer je to sada dogovor. Zovem te. Za uvek. Za uvek, kum. Pazi sad šta si rekao. Rekao sam. Kume. Kumstvo ovde, upravo dađe. Kumstvo se ne odbija. Tako je.
E, idemo negde. Ide. Malo da je još provedeš po tvom kraju. Može? Ajde, može. Ajmo vam. Ajmo vam. Ajde. Evo, ja ću ovdje, evo onda prozor. Evo, ovo je poklon za tebe. Aha. Aha. Pa hvala. Ja smijem odmah da pogledam? Možeš. Mogu? Možeš. Ja sam mnogo nestrpljiva. Hoću. Tako pa ćeš. Jo, vi što lijepo upakovano. Zeka. Čekaj, im što još ima. Mogu odmah da pogledam? Možeš. Evo, ja ću. Lagan. Evo, moram da vidim, ja sam znatiželjna. Ne mogu ja to da čekam. A, ja sam. Jesi, ne? Ja sam. Ti si hiperaktivan. Da. Si primetio to? Ja. Da si hiperaktivan? Ja. Ja jesam. Ja. Opaj. Otvaramo to. Ti ga to ne znam. Malo lagano mogu ja. Malo. Ovo je nešto za kupanje. Čokolada. Ja, evo parfum. Parfum. Uuu, sjajno. I čokolada. Lepo, pa hvala ti, baš se divno. Ja tebi ništa nisam donala, ja ću sledeći put tebi da donesem nešto. Sledeći, čekaj da spakujemo. Čekaj, evo ja ću. Malo lagano, ja ću sve unutra sve. Ne, znači, motaj. Malo vratit ću unutra kesu sa svim tim, razumeš. E, i to mi ide. Da, baš je lepo. Sad ću vidimo još vas. Znak pažnje, lepo. Super, hvala ti. Da ga stavim ovdje. Reci mi, ti čime se baviš? Mislim, videla sam da obrađuješ, je li to baš ono primarno tvoje zanimanje ili imaš još neko? Pa nemam, imam zanimanje, znači radim kao poljoprivredu, radim, to trenutno sam radio pre, znači dosta dugo. Tako da sad ne radim. Brat mi je borazir, mislim, preminuo u mlad. Imao je napad. Tako da sam ja ostao sam. Drugo ne mogu sam odreći, ali mi je malo bolišnjiv. Pa sve sam radiš? Pa ja sve sam radim, ali nisam mogao da čuvam sam je. Tako da sam prodao, bio sam prenuđen da prodam. Da. Ali mogu, ja s vremenom mogu opet to da vratim. Pa naravno, treba ti neko treba da radi sa tobom. Treba mi, imam zemlju i sve, ali treba mi neko... A nemaš drugare tu ko bi ti pomagali, ne? Pa imam, imaju ali, oni sve obaveze. Imam drugari, imam sve nego to ne mogu da neki pa, mnogo optričim. Pa znam, to je svakodnevno obaveze, pa, tako? Pa pomagao sam ja njima, oni meni pomažu i tako. Naravno. Pa dobro, tebe zanima šta je radim, čime se bavim i tako dalje. Pa zanimam, čime se baviš? Pa završila sam pravni, pripravnik sam trenutno kod advokata, dobro. Bila sam u sudu, sad sam kod advokata. Dobro. Pa ništa, planiram da završim pripravnički, 2 godine treba da završim taj pripravnički, ostalo mi još 1.5 godinu, pa dobro. Da položim za advokata. Pa dobro. To mi je ideja. Pa dobro, kako ti se sviđa fizički? Fizički kako mi se sviđaš? Pa okej, s tim što ja volim malo krupnije onako, momke. Ali možeš ti da vežbaš. Ma mogu. Ja sam još krupniji. Nego se ne vidi od košulje, a? Pa od košulje ne vidi. To. Malo sam. A kako ti se ja sviđam? Reci mi, kakve devojke voliš ti ovako generalno? Ne mislim samo fizički, mislim sve ukupno. Pa volim ga. Šta ti je bitno, na primjer, za izgled prvo? A nebitan mi. A karakter? Meni izgled mi nebitan. A karakter? Nebitan. O kako ti je nebitan karakter, pa, da dobro, se karakter, slagati? Pa dobro karakter, da se slažemo, da se pomažemo, da ovo... Ti je bitno da je slična tebi ili veruješ da su ono da se suprotnosti privlači? Pa mislim da se suprotnosti privlači. Ja ne. Ja mislim ono što kaže, ona izreka sličan se sličnom raduje, ja mislim da je prije to. Pa to, pa da. Ja sam se uvijek slagala s nekim ljudima koji su slični meni. A to da. A reci mi neke tvoje veze od ranije, nemaš nešto da mi pričaš, da su bile duže, kraće? Nisam ni jednu imao do sada. Nisi imao veze još, stvarno? Nisam. A koje si godiš, da nisam te pitala? 82. 82, koliko je to? 82, to je 39. Koliko sad imaš? 39 imaš? Tako, 40. A znaš koje sam ja godiš? 2 godine je mlađa. A šta misliš, koliko je godina? 35, 36. Ne. Ne, pa nisam. 25. A da. Sad ću 26. Dobro, tu smo, već smo tu. Ne, tu smo, može, tu smo. Možda se plaša. Pa naravno, manje godine su samo broj zatvore, samo prostorije. Ma godine nisu bitne, bitno to ti je, kažem. Bitno je srce, bitno naravno, je... Naravno, naravno. Tu... Gospoda draga, šta bi ste voli da popijete? Evo, mi smo se zapričali. A niste, pa, niste ni osvežili? Nismo, evo ovako, šta ćeš ti? Ja znam šta ti. Ja ću kafu i... Obično? Koju kafu? Može obično. Kafa, dobro. Ja ću produženi s mlekom. Produženi s mlekom. Evo, čašu vode i šljivu jednu. Šljivu? A jest. Ti? Ja može jedan sok. Bilo koji, po ovom izboru. Po tvom izboru. Ajde. Samo da ne bih izboru. Ostaješ odrešene ruke. Da sam izboru. Da li ti je to pametno? Produženi s mlekom. Može. Čaša vode. Čaša vode i šljiva, a ti ćeš... običnu kafu i sok. Sokić. Okay. Negazirani. Bolje ti to zapiši. Negazirani sok. Pametan piše.
Pa dobro, možda razminimo braje. Kako su ti planovi? Imaš neke planove za dalje? Mislim, si ambiciozno ovako da planiraš, na primjer, ne znam, da povećaš posao, da se preseliš, ne znam, imaš neke planiram ambicije. Da se preselim, znači mene je nebitno gore, ja mogu da se preselim. Znači, pa ne pitan generalno, ne zbog mene, nego ovako generalno da li ti imaš... Pa generalno da, mogu da se preselim, mogu da... Vidimo onako da si hiperaktivno, ti bi mogu se snađiš bilo gde. Mogu bi da se snađim bilo gde, znači nema tu nebitno... Pa to, ovdje ništa ne drži, imaš starije te neke ljude. Mislim, pa to da, neće njih ostati tu, mislim. Posle njih je sam si, ili tako? Pa sam si. Pa to, šta ćeš tamo sam? Pa ja mogu da ne znam, bilo u gradu, bilo... Ma može, pa šta izmeni stan, bre, to nije skupo. Pa ne, pitam te, kažem ti opet, ne mislim zbog mene, nego generalno, da li ti imaš neke planove? Pa imam planove, mogu da se preselim, mogu da radim, mogu... Da pa naravno, pa možeš, to ne bih da mi ide pa kuće. Ja vidim da si ono radan, hiperaktivan si, to je odlično za posao, razumeš? Pa to da, znači... Ti možda nađeš lako posao, pogotovo u velikom gradu gde ima puno posla. Sad kažem opet ne zbog mene, nego zbog tebe. Pa to da. Mislim da je to za tebe bolje nego ovo. Pa bolje. Jer već je ti ono prilika, više ćeš ono... Ljudi upoznati, lakše ćeš naći posao i tako da, ali ja komunikativan si, ti će lako naći pa, posao. Pa to. To je odlično, nisi neki ono, čutolog. Pa nisam tema posla, jes pa jes. To je odlično, to je odlično. Pa mogu da nađem posao gdje kako se mogu, ja... lakše snađu nego ću da ovo se. Pa snađu se, to što sam malo živahan i malo mogu bilo gdje da se snađu. Da vidimo da li je, da li je naša ovaj, konobarica zapamtila šta smo mi naručili. Izvolite. Ja, ovo je za mene. Ja, divna si. Znači, ako budemo želi još šljive da te zovemo. Ja, isprosila sam. Ne, nema je to njegova. Ti će biti para, znaš da to znači. Da. Neću ti me. A ja znaš šta je kad ti ovako ovdje ostane? Kad to su ti poljubci. Izvolite. Posle ću ti gledam u šolju, loćeš? Hoću. Obavezno. A znaš šta bi sam mogla ti gledam u dlanje, loćeš? Hoću. Ali ne levi, nego desni. Moraš ovako da ga staviš. Ovako. Ajde. Preselit ćeš ti u grad 100%, imaš lepu karijeru. Dobro. Jel desna ovo jesti? Desna. Desna. Šta te zanima više, ljubav ili karijera? Ljubav. Ili zdravlje? Šta ti je najbitnije? Tebi? Ljubav, sve. Čekaj, prvo ljubav. Ajde. Imao si neke turbulencije, dalje će ti biti lepa ljubav. Bilo je turbulencije neke. Dobro. Ovaj, zdravlje, isecka na te linije, jel imaš sad nekih problema sa zdravljem? Nema. Sad nemaš, ali vidiš kako se secka linija, dobro. Vidiš? To nije ništa strašno, ali to su problemi neki. I ovaj, živit ću ti dosta, morate vidjeti dok ti ide linija. Viš, ovo ti je karijera. Viš kako urezana lepa linija. Da. I uči ti para i sve, samo moraš da odeš rade, verovatno. Inteligencija je dobra, brak, jedan brak. Deca... Muška žena. Jednog dečaka vidim sigurno, dva dečaka. Žensko ne vidim. Ne znam, da su blizanci, ali dva dečaka. Dobro. To ti je dosta, ja mislim da su ti sve rekli. Mislim da je sasvim dovoljno. Dosta. Da te zanimaš nešto o meni? Pa šta je, šta je? Ajde, živjeli. Čekaj, ovo, ali... Možeš sokom šta, ma, vidimo šta ti je donao. Što ne biti. Ne znam šta ti je donao. Ma, ne, alkohol nije po. Ne pijem. Tako da... I šta kažeš, te zanima nešto, još nešto o meni? Pa šta, odakle, šta, kako? S kim se družim, s kim živim. A, to da. Gde izlazim. To da. Novi Beograd, si bio u Beogradu nekad? Jesam. Jesi? Jesam. Radio si nešto ili? Nisam, čisto ovako sam bio. A pre koliko? Pa, mnogo se menja Beograd, bre, za mjesec dana se sve promeni. Pa bio sam skoro, pre možda dva mjeseca. Pa ti si skoro bio. Pa skoro sam bio, tek čisto onako sam bio. A u kom kraju si bio, ako se sjećaš? A u centru negdje. A u centru? Negdje onako ti idem da malo prošetam, malo po gradu, zato što imam jednog rađaka tamo mi radi. E pa super, gdje radi? Mislim, ko, ne u kom znam, kraju? Radi u... Radi neki u supermarketu što snabdeva sve radnje. Lepo, od lepo. Podanica. Pa ništa, ja sam u Novom Beogradu, živim trenutno sa bratom u stanu. To mi je rođeni brat, 98. znači 2 godine mlađe od mene. Ja trenutno planiram da se preselim. Mislim, mi smo u dobrim odnosima, nego hoću da živim malo sama. Da. Tako se da planiram da iznajmim neki stan tamo u Zemunu, to je blizu Novog Beograda. I da malo prosto živim sama. Mislim, mi možemo svaki dan se vidimo, ali hoću malo sama da živim. Pa možemo da se vidimo, nije to ništa problem. Tako da. Nikakvi ne, problem. Ne, kažem, ne, možemo dobro, mi, nego kažem, brata, ali... kažem za brata, jer a, mi sad dobro, živimo, to, zašto pominjem to? Pominjem zato što živimo zajedno, a, dakle, nismo mi u lošim odnosima uopšte, ne, ja, ne želim, malo... ja ne želim da se mi sad kada ne vidimo, a, nego dobro. Prosto da, malo... da svako ima svoj prostor. I mislim da je to jako bitno za svakog. Misli da ste se malo? Ma ne, pa samostalno sam, mi niko ne izdržava, nego malo da imam svoj prostor, totalno za sebe, me razumeš?
Pa da, to svakome treba. Malo... Jer mali nam je stan, nema svaku svoju sobu, naš. Pa da... Nezgodno je. Pa kako nije? Tako da, to su mi trenutno planovi. Za posao sam ti rekla. Mislim, nije to sve, ima još hiljada nekih planova za posao. Ja nikad neću raditi jedan posao. Jer prosto... Svestrano sam, svašta me zanima. Aj, nakon toga imaš neki hobi? Pa nemam šta, nemam. Pa nešto radiš pored posla, u smislu nešto tebe zabavlja, u čemu ti uživaš? Pa uživam, znači, malo u rekreaciju. Kako izgleda jedan tvoj dan, na primjer? Ustaneš ujutru, hrane životinje? Pa ustanem rano, nahranim malo životinje, posle idem malo kod tu uslov, malo radim. Dobro. Posle pomažem ljudima, mislim ovako, a posle ti tako, znači, po cijel dan sam aktivan. Da. A sport neki? Ne sad, možda i ranije kad si bio malo, sigurno si nešto... Pa ranije igrao sam malo futbal, malo košarku, malo... Ja futbol obožavam. A to gdje sam u školi, posle kad ovo ja... Dok mi brat bio živ, posle kad mi brat umre, ja sam posle prekinuo. Ali možda, dobro, rekao si mi da ne sviraš, ali pevaš, možda crtaš, ili imaš to tako nešto? Pa malo crtam, umetnosti malo sam. Da? A šta crtaš? Pa sve pomalo. Ne, mislim, je li ono mrtvo u prirodi ili sam crtao nekad portrete ili tako nešto? Pa nisam, ali crtao sam, da sam bio u školu, to sam... Lepo ti išlo? Lepo mi išlo. Jesi znači umetnik te? Jesam. Mislim da sam slikar, mogao sam da budem. Pa odlično. Ja isto, ali nisam zato što prosto ne može tu toliko da se zavadi, barem trenutno ne. Pa ne može, tamo posle ješ. Ali ima talenta, ja sam išla u srednju grafičku i tamo smo crtali dosta, ja sam bila odlično. Portrete smo crtali, mrtvo u prirodi, sve svašta. Super, meni to išlo, ali prosto se nisam odlučila za to da nastavim, jer nije to perspektivno. Posto sam se odlučila na prava. Pravima možda bilo gde da radiš, u suštini. Nije ti ono usko vezano za nešto ti. Možda radiš u bilo koju firmi, možda radiš u policiji, možeš u vojci, možeš svuda da radiš, bukvalno možeš, budeš advokat samostalan, sudija itd. To je odlično, znaš, pruža ti više mogućnosti. A meni je to bitno, a ne da me nešto usmeri na jednu stranu. Pa više. Ne mogu, ja sam jedan posao da radim. Mi sam smorila. Pa znam. Te zanima možda još nešto? Pa ništa, a šta... Šta to je to šta... Ti da li možda izlaziš negde ovde po gradu? Verovatno izlaziš negde kafić, kafana. Izlazim ovde po kafiću, izlazim po Kruševcu stalno. I tako da, posle sam kući, kad sam slobodan, izlazim. A uglavnom kafići, kafane ili kako? Šta te više prilaziš? Pa većinom kafići. To kafići, ali... Nisi kafanski čovek? Nisam. Nisi? Ne lomiš čaše uz pesmu omiljenu. Desi se, aha. To se desi. Tu sam te čekala. Pa tu. A to nije ništa loše. Tu sam lomio kad sam bio na veselje. Si videla slike kad si videla ono... Nisam je. Kod komšija kad bila to sam lomio čaše, lomio sam flaše. To bilo. Pa dobro, pa nije to ništa loše. I na stakla sam ležao. Znači, ipak voliš. Nemoj da se praviš fin. Pa ne, hvalim se, ali... Ne, kažem, nemoj da se praviš fin, nisam rekao hvališ. A to da, nego kažem, morao sam zato što sam bio tu blizu i komšija je rođak i moraš od početka do kraja to da ispoštuješ i... Po dobro, naravno. A najgore mi je kad ono kad se ne piju. To je grozno kad se ne piju. Ono, ja... To je katastrofa. A dobro, znači voliš to tako, društvo... Pa volim, ali većinom... Da izlaziš, muziku voliš. Mislim, to nije ništa ružno. Treba čovjek da se opusti, nemaš samo da radi. Pa ne može. Ti kad radiš cijelo, moraš posle se opustiš. Pa može. Tako, slažeš sa mnom? Slažem. U potpuno. U potpuno. Pa dobro, lepo. Znači imamo neke sličnosti. Ja volim, ne volim klubove uopšte. Ali mogu da popijem, ali nikad da se ne napijem. Znači, ja ti kažem, ja sam se napijela. To jednom samo na veselja i na, ja prošle, na to tako. Znaš kad sam na, se. Dani, i ovo, ali jednom, znači nikad alkohol to pa ne... To, pa i ne treba. Ja ne volim da vidim, nebitno da li je muško ili žensko, ne volim da vidim nikog da je pijen. Ne volim taj osjećaj, da ja ne budu kontrolišiti svoje postupke, da se ja ne sjećam šta je bilo, da imam prekid filma i tako to. A to mi se desilo par puta u srednjoj školi. Posle srednje škole, a dobro, to je tinejdžer, to je normalno tad. Posle toga, to je normalno, tad isprobavaš sve, učiš se i tako dalje. Posle toga... Ali ima mnogo što pivo. Da, ali posle toga više ne. Ne, nikad se posle više ne sam opila. Ja pijem samo dok sam ja ono, ne trezna, nego malo da me samo uhvatim, bude lepo. Ali nisam pijena. Ja sve znam šta pričam, šta drugi pričaju i tako dalje. Do tada pijem. Čim malo krede me hvata, ja uzimam vodu da pijem. I tu pravim pauzu, uzimam da jedem i onda posle ponovim. Ja prvo jedem, pa onda pijem. Da. Pa onda pijem tako, ne gladno nikad. To je bitno da se jede.
Nikad na gladno. I nikad nekom... piće ne mišam. Nisam mišao ja piće. Ja mišam i to ne valja nikako. Onda sljedeći dan nisi ni zašto. Ako pomeš, ja sve živo pomešam. Ja ne bio. Uvek desi se nekad. Naravno, kreneš jedno, pa nestane to, pa drugo, pa treće. Razumeš, pa iz lokala u lokal, pa mešaš. Da, da vidiš, a to ne valja. Bio sam dolazila mi sestra, polusestra. I sad bi ona dolazila tu, ajte da idemo po kafići. Ajte mu kao niko, dole ima jedan kafić, muzika, sve. I sad kod kuće smo mešali vino, bambus, pa smo bili ono, znači bili smo... Ali vino i pivo kad se pomeš. E, to je... Još nisam ručao. To je katastrofa, sljedeći dan nisam izašta. I rekao sam više nikad. Ja svaki put kažem nikad. Ali nikad ne reci nikad. Ali nikad ne reci nikad, bravo. Ali to tamo posao, to ne bi... znači ne bi... Ali opet ne napijem se, samo mi nije dobro prosto. Ja imam osjetljiv želudac i slušaj me, ja malo samo više popijem alkohola. Meni mnogo osjetljiv želudac, ja porađam. Ali nisam pijena uopšte, ali osjetljiv mi želudac. I zato ja ne pijem uopšte mnogo, to pomalo nešto i to je to. Dovoljno mi je, razumeš? Što ja sad pijem? Ja volim da mi bude lepo, a ne da... Ne, razumeš, ti sad treba povećeš sljedeći dan, treba da spavaš, da ne možeš da ustaneš, to nije lepo. Ma i hvala Bogu. A ja volim da mi bude lepo. Znači, pomalo svega i to je to. A pomalo. Moraš da imaš meru u svemu, kapiraš? Pa da. I to je skroz okej, to je normalno. Dobro. Ajde da popiš kafu da ti gledam u šolju. U šolju. Ali polako, polako, ne žurim te. Ja isto polako pijem, ja sam u stanju kafu pijem sat vremena. Pa i ja tako, ja sam tih 11. Ja volim da uživam u svemu, da mi to tako bude lepo. Dok moj brazer dođe, ovaj s kojim živim, neks popije kafu. Neks, crnu kafu. A ja volim da ustanem, ja kad ustanem, ja pogledaj gospira. Meni treba 2 sata kad ustanem. Ja onda moram ustanem ranije, nema veze. Ako ja treba da budem na poslu 8, ja ustanem u 6, 5. Pa ali da imam vremena, kapiraš? Pa, saznao sam, utisci su fenomenalni. Super. Hoće da radi kao advokat, kao... Či sve. Da živi na Novom Beogradu. I tako. Pa videla mi je da ću dugo da živim i dva, jedno muško, jedno žensko dete. Nismo smislili imena za decu. A poklon je se dopao, znači fenomenalno, super, dobar poklon. A ja očekam da mi... Sljedeći put da mi nešto da poklon od nje. Poklon. Dopao mi se i on kao, ti si dopao poklon. Da, dopao mi se, ali nije bitno šta mi je poklonio, nego taj sam gest što on meni već nešto poklonio. To je jako lepo i rekla sam mu da sviđa mi se apsolutno. Ja sam njemu rekla, nisam tebi ništa, ali udužit ću se, ja imam vremena. Šta te najviše zanima? Zdravlje, karijera, posao? On je rekao da ga najviše zanima prvo ljubav. Imao neke turbulencije u početku, posle mu je lepo, linija mu je stvarno lepa. Znači će biti srećna ljubav i jedan brak. Zdravlje, onako. Ja sam mu rekla ništa strašno, ali prekida se li na više mjesto. Znači to su neki problemi, ali opet neće umreti, nastavlja se, razumeš? Karijera, odlično. Odlično, znači 100% neće ostati ovdje. Kako će karijera ovdje ima, razumeš? Teško. I pitala sam ga da ima neke planove da ide odavde, ne zbog mene, on sad kaže opet zbog mene, ja ne pitam zbog sebe, nego zbog njega. Da, kaže, hoće se preseliti negdje u grada, krene da radi neki posao i tako dalje. Ja sam mu rekla, on će lako nađe posao, on je šarmantan, komunikativan jako, ja sam mu rekla, pa će onda prođe dobro neki čutolog, jel tako? Tako da naći on posao, to je super. Izgleda mi apsolutno kao džentlman, da. Na prvu loptu, opet kažem, nisam ga upoznala. Mislim da bi se preselio u grad, ali to ne treba nikad raditi zbog drugog, nego zbog sebe. Jer ako nešto radi zbog drugog, onda očekuješ protiv uslugu, a to ne volja, to nije odnos, to je transakcija neka, to ne volja. To sam mu i rekao, to treba da uradi zbog sebe. Pa ako se mi nađemo na pola puta, to je sasvim nešto drugo, ali to treba zbog sebe da uradi. Ima to što mi se ne dopada je to što su mu mršavi kučići. On kaže, sad kao, mršavi su jer imao neku bolest. Ne, svi su mršavi, ne hrani ih dovoljno, hrani ih hlebom. Ja imam mnogo ljubav prema životinja, pogotovo prema kučićima. Ja ne kažem kerovi, ja kažem kučići, on ih zove kerovi, ja ih tako ne zovem. Ja ih zovem ili psi ili kučići. Ajde, na stranu, nebitan je naziv, bitan je odnos. Ne hrani ih dovoljno, znači mršavi, jako su mršavi, to sam mislim već rekla, i na lancu. Ne treba na lancu, nego na sajli. Pre svega treba da se puste ovako, razumeš, da trče po dvorištu, da kaže nije mi zatvor u dvorištu, ok, dok ga ne zatvoriš, stavi ih na sajlu. To je jeftino, ba treba ti možda 2000 za neku veliku sajlu, dinara. To nije ništa, nije investicija. Jesi popio kafu? Nisam. Ajde, popij da ti gledam šolju. Ne znam ništa posebno, ali da. Znam nešto osnovno. Bolje gledam u dlan, da znaš, ali dobro, evo vidjet ćemo da se oprobam i u šolju. Mislim, gledala sam i ranije, nije da nisam. Baba je meni gledala u početku. I znaš kako moja baba, kada gleda u šolju, znaš šta kaže? Lepa ti šolja.
I uvijek mi je videla ocene na ispitima sedmice. Znači ja da dobijem 6, dobijem 10, ona vidi 7. Pazi. Prskaš okolo. Ništa strašno. Ma, ništa strašno. Sada ne me pomeni. Ali nisam tu prskao. Nisi za sad. Nisam. Pati, vidim, pati. Ej, ja moram da skinem, jako vruće. Sam se skuvala, ti kažem. Mnogo je bilo hladno jutros. E, mora malo da se odsedi. Ništa neće odsedi. Znaš ti, sad ćeš ti da pozoveš ovu našu omiljenu, kako zove, konobaricu i da joj kažeš da nam donese jednu salvetu, da Šolja mora se odsedi na salveti. Konobarica dođe, izvolite. E. Konobar. Moram. Donesite jednu salvetu. Odmah dođe, odmah. Jer da bude malo, da ne bi prošlo ovdje. I sad ćeš da vidiš kako se to radi. Ali ja da mu vidim, ti ćeš imati puno poljubaca. Reću ti šta je poljubac ovdje na šolji kad ovako bude crno, sad ćeš da vidiš. Na primjeru je bolje nego ovako pričaš. Pa dobro kad vidim. Sad ja ne diraš ništa, sad je pusti tu da se ono cijedi. I sad nam treba salveta da bi se do kraja cijedila, razumeš? E, stižu nam salvete. Ovo je najbolja konobarica u kraju. Izvolite. Ja, hvala ti, divna si, princezica, pravo. E. Barbik, gledaj sad. Imao se ovako. Ništa. Ajde sad, nek stoje ovo barem. Da je okrst. Ti to možeš, ali ja to ništa ne vjerujem, nisam suverena. Nisam suverena, gledam u šovu. Baš zanimljivo, kontradiktorno. Dok se odsjedi par minut, imaš ti još nešto što tebe zanima. Ili imaš još nešto, možda još bolje da ti meni kažeš o sebi, što možda ja nisam mogla da vidim na prvi pogled. Pa eto, ja sam, znači, radim na selu. To sam vidjela, nešto ne mogu da ja da vidim. Pa, neku svoju osobinu, nešto možda skrivaš, to se ne vidi na prvi pogled. Pa ne vidi se, ali ja u suštini sam dobar, miroljubiv. To se vidi. To miroljubiv, šaljiv, znači sve na meni. Hiperaktivan. To da. Šta još? Nešto nisam vidjela. Ajmo, sve, potrudi se. Znači, pa ta si sekundar. Kako bi sebe opisao? U tri reči. U tri reči da sam dobar, da sam dobar, vredan, hiperaktivan. Dosta tri reči. A, neke tri mane? Tri mane nema. Nemoj da kažeš da nemaš, svako ima neku manu. Pa imam, ali nemam, trenutno nemam. Šta si imao, ajde, ranije? Zanimljiv ti odgovor, šta si ranije imao, koje mane? Mane? Pa nešto si imao, sigurno. Jesi se tuko? Ne. Ne. Jesi nisam pio mnogo, ranije? Ranije ne. Nisam, sad? Nisam. Nisam. Pa dobro, imaš neku manu? Nemam. Jesi, voliš se svađaš? Ne. Mislim, to i nije mana. Jedino kad se, mislim, ovako kad se neko, ali izbjegam. Jel ulaziš u sukobe ako vidiš, na primjer, neko bije nekog, bi ušao u sukobe? Bi. Bi, dobro, to je to, lepo. To bi odbranio, znači to nema... Znači, ne veze da li muško-žensko, tu bilo muško-žensko, znači ja bi odbranio. Bi, dobro. Šta bi između, znači ja bi to zelo... A, na primjer, neko priđe tebi lupiti šamar, šta bi uradio? Bez razloga, ne znaš ko je, šta bi ti uradio? Pa ništa šta bi radio, vratio bi mu. Pa dobro, naravno. Pa šta drugo bi rekao? Imaš ti ovako neka zanimljiva pitanja za mene. Dobro, šta, s čim se baviš, šta bi... To sam ti rekao. Dobro. Šta imaš u planu da radiš? Šta kažeš? Šta imaš u planu, da li bi se moglo uklopiti na selo? U planu? Pa rekla sam ti, u planu mi je da položim za advokata, zato što sam na pripravničku godinu mogla, i pola ostalo. Ne bi što se tiče na selu, što se tiče na selu za advokata, mislim da nema dovoljno posla. Dobro, malo nije, klijenata. Možda tamo, ja ću ovamo neki... Pravne usluge suda potrebne. Tamo ja mogu na selu ne, ne, da pogradim, što da kažeš. Znači mogu tamo, znači nebitno, nađem stan, nađemo tamo, možda živimo zajedno. I to je to, ja, meni ništa nije strano. Ne, naravno, ako mene pitaš za selo, pravne usluge na selu, pravno su svuda potrebne, ali na selu, generalno gledano, manje su pare. Manje su pare. Prije će ti zaraditi negdje u gradu, da radiš na neku firmu ili da imaš neke velike klijente, razumeš me o čemu pričam. To da. Da radiš u nekoj jačoj kancelariji ili, evo sada ti kažem odmah šta je meni u planu, da ja imam svoju kancelariju. Ja hoću da osnovim svoju kancelariju, neću da radim ni za koga, hoću ja sama da radim. I da ja zapošljam ljude. Što neko sad da mene sluša, rekao bi ja ti visoko letiš. Ne, to je sve moguće. Zašto ne je bilo moguće da ja sam treba da imam početni kapital i to ne je neki mnogo veliki. Meni je dovoljno da iznajmim prostor, unesem nameštaj, kompjutere i ja mogu da radim. Kad imam licencu, je li tako? Pa da. E, to mi je ideja. I za takvu kancelariju mislim da je mnogo dobro da budeš negdje u centru nekog velikog grada. Mislim da slažeš sa mnom. Razumeš me zašto? Da, slažem se. Jer mnogo više mogućnosti za posao. Što se tebe tiče,
opet nevezano za mene. Ja sam ti rekla da ja mislim, moje lično mišljenje. Dobro. Jer meni ne treba, ne hvala mi se, ali ne treba meni mnogo da procenim nekog. Ti si potencijal. Ti si potencijal i ne laskam ti, samo ti kažem što ja mislim. Ti si potencijal i treba da odeš u neko veće mesto. Zašto? Zato što ima mnogo više mogućnosti za posao. I ti možeš da radiš sve i svašta. Nema veze, škola, niti, nema, neće neko tebe pita za diplomu, budi siguran. Diploma je samo, na, to je na papiru nešto, ja sam završila prvi pravnik, šta znam, ne znam ništa. Tek kad sam krenula u praksu, onda sam krenula stvarno da učim. Slažim se. Ti možeš da radiš bilo šta što se mene tiče, tako da... Mislim da bi ti bilo dobro i ucrtan ti jako lepa karijera. Sa onim šta ti je dato, leva ruka ono što ti je dato. Data ti onako, onako karijera, ali dobio si jako lepo, jako lepo. Tako da, to ti 100% ili grad ili inostranstvo, ali ne ovde. Jer ne, kako ćeš karijera ovde napraviš? Mislim, ne, ništa ja ne kažem, nego generalno, mislim, ili ako ostaneš da obrađuješ... Ili negde dalje. Ili negde dalje, pa to ti kažem, jer ja, evo, ako mi sad pitaš za dalje, za nekih 5-10 godina, da, ja planiram da idem preko. Apsolutno. Pa možda, jer, da bili zajedno. Zašto da ne? Pa možda ne. Pa, to ti kažem. Ali opet, kažem ti, treba da gledaš prvenstveno sebe. Ko nije dobro za sebe, nije za drugog. Znači, ako se preseliš, to treba da bude apsolutno... Negde u centru, negde zato što, u... Zato što ti to želiš. Da me razumiš što ti kažem. Jer ne treba to raditi zbog drugog, nego zbog sebe. Ja mnogo pričam, no? Jel? Ne može da odgovori da, piva? Ne, nisam rekao. Šta kažeš? Ne? Ajmo gledamo šoga. Ajde da gledamo šoga. Ja ovako. Prvo, vidiš ovo. Vidi. To su ti sve poljubci. Jel nemaš ti sad neku devojku? Ne lažeš ti mene? Nemam. Hm? Nemam. Sigurno. Nisam ja ljubomoran, možeš ti s meni s tobom da kažeš. Nisam ni ja ljubomoran, da znaš. Možemo pričamo kao drugari. Nemam. Ali sve ove linije, ovako bela, ne bela, nego ova crna ovako, ne vidi, to su ti poljubci. Dobre. Ovo ti je neki put. Ovo ti je neki put. Vidiš? Vidim. Ajmo vidimo šta ima unutra. Ima šta ima. Evo sad ću ja ti kažem ovako. Razgranati ti šolja jako. To je lepo, imaš dosta susreta. Dosta susreta. Ovo su ti putevi, dosta puteva. Znači ti ćeš negde ići svakako. Ja ne znam, jel ti ovde negde putuješ ili si tu u jednom mestu? U jednom mestu, ali znači, mogu putovanje mi imam. Znači, apsolutno ćeš putovati. Pa da, imam. A to u Beograd kad si išao, zašto si išao? Pa onako čisto... E, pa eto, možeš onako čisto ići opet. Jer... Mislim, put mu čekaj. Imaš dosta puteva, ovdje imaš neku zmiju, to nije dobro. Da. Ovdje imaš neku pušku, puška ti je i pištolj, to ti je neki glas. To je lepo, glas, znaš što je glas, nešto će se desi, što će dođe, razumeš? To je lepo. Pazi, ja... u jabuku. Ja sam mogu ti gledati moje figurice, ali mislim da nema smisla, ih ima mnogo. Da. Jer tebi je šolja jako, jako razgranata. Mislim, video si unutra koliko je to razgranato. Vidim. E. Šta sad ti možeš da uradiš? Ti sad trebaš, slušaj ovako, treba da zaželiš jednu želju, pa lako, i da ubodeš u sredini ovako da okreneš i da zaželiš lepo. Jednu želju ne može deset. Evo, slobodno uzmi, ti uzmi ruku, uzmi šolju da. I ubodi lepo. Znači jedna želja. Jedna. Jako lepo, zašto? Ne. Sad ću ti reći, zato što vidiš krug, evo, sad ovo mogu ti kažem, vidiš dve osobe koje igraju. Muško i žensko. Vidim. Igraju. Ostvarit će ti se želja, sigurno. Sad da je to sa mnom i s nekom drugom osobom koju ću ti kažem, ostvarit će ti se želja. Evo, gledaj. Vidim. Ništa nisam slagala. Krug i dve osobe koje igraju. A tačno se vidi muško i žensko. Evo, ona ima suknjicu, evo vidiš, on ima pantalone. I krug. Vidim. Krug je uvijek nešto lepo, nešto zaokruženo. Krug ti je neki ciklus, nešto zaokruženo, kapiraš? Eto, mnogo ti lepa šalje. Šta pa kažem, moja baba na kraju, mnogo ti lepa šalje. A stvarno ti lepa šalje. Eto, ostvarit će ti se želja. Ne kažem, kad tad će ti se ostvariti, tako da... Ajde. Kad je malo prošli. Mogli bi, stvarno. Ajde. Kakav ti taj sok? Je li izabrala kolobarica lepo? Što ti se stresu ruke? Ma ne bre, voda. Mlada je prava bomba. Super, sviđa mi se. Šolja mi kaže, ili... Dobri učici. Da... Ili s njom, ili... Druga. Gde ćemo sad? Ima parkić ovde neki lep. Ima parkić ovde lep. A vreme je kao izmišljeno, dan kao izmišljeno. Da. Ćemo ovde malo, a? Ovde. Ajmo. Ajmo ovde malo. Ima neka klupica ovde da ostavim ove stvari. Imaš ovde klupicu. Nećemo napolje, ovde mogu da ostavim. Ma možda ostaviš. Lako. Vidiš što je lepo ovdje.
To ti je parkić. To je parkić malo za decu. Nema veze, ovdje je baš lijepo, samo ja dostavim svoje stvari. Ako stavite, nećete nije. Nećete. Direjte ako više. To je parkić, to je skoro rađeno. Vidiš, to je dobro. Mogu se spustim ja jednom. Može. Dobre. Hoćeš i ti? Ajde. E, koliko se teže? Koliko imaš kila? Mislim tu negdje oko 70. Koliko? 70. 70? Ajde, prvo ti. Ajde. Šta je ovo dobro, kako se dugo nisam ljuljala? Nisam ni ja. Sada ako se povraćam. Polako nemoj. Nemo ga polako, nema polako. Nema povraćanja. Kao Zone i Mane. Kao Zone i Mane. Zone sjela pucke. Ja volim pucke, hoćeš ti da praviš pucke. Znaš li da kuvaš, to te nisam pitala. Znam. Ako ne znaš, neće biti dobro. Znam, sve da kuvam. Zavrti mi se kuvaš. A Medela, znaš da kuvaš. Pa zato sam ja to donela. Došla je naša Barbika. Barbika je donela i poklon. Znaš kako se ono zove, Sunčica? To mi je novo ime. Pančec, ovo je Sunčica. Tako je. Izvolite poklon. Možete evo, da podelite. Evo daj, pa ćemo podeliti posle. Ajde. Dobro. Ostalo nam je malo vremena, pozdravite se. Možda da pitate još po jedno pitanje. Dobro. Ajde, ajde. Ja imam još 10, mogu jedno? Ali samo jedno. Jedno. Dobro. Ja vas ostavljam, ajde, pa se pozdravite. Ajde, dama imaju prednost. Dama imaju prednost, ali ti si postavlja manje pitanja, tako da ćeš ti prvi. Ajde. Pa dobro. Nešto još, ali jedno imamo još. Znači, ne, jedno ti, jedno ja, ajde. Dobro. Kakvi sam ti utisak ostavio? Ja. Celokupan, misliš utisak danas? Celokupan utisak danas, da. Aha. Ja. Evo ovako, kao ja. Cijelo ovaj... sam. Okej, okay, okej, okay, evo ovako. Prvo, o tebi. Dobro. Kad sam upoznao komunikativan si, postavila si hiperaktivan. To mi se sviđa zato što sam ja jako hiperaktivna i komunikativna. Ono što sam tebi rekla, pitala sam tu stvari, da li dobro. Se suprotnosti privlače, ti si rekao da, dobro, moje mišljenje da. Ne. Ja mislim da... dobro mišljenje. Dobro, dobro, ja mislim Slažim prosto se. Da ono slično sa sličnom radio, ti se tu složio sa mojim mišljenjem. To je prosto moje mišljenje, to ne mora da znači, ali to je moje mišljenje dobro. I to je ono što sam ja imala do sad priliku da vidim. Dobro. Ja sam slagala sa ljudima koji su meni slični, tako da imaš sličnosti sa mnom, to je lepo. To ne da. Mogu ja sad tebe da upoznam za dva sata kompletno. Dobro, sam, možemo imam da se viđamo, možemo naravno, da... Naravno, ali imam utisak. To dobro. Je sasvim dovoljno za početak. Dalje, hoćeš pričam prvo dobre ili loše stvari? Pričaj. Šta hoćeš, prvo dobro ili loše? Sve. Sve prvo dobro. Sve, ajde, prvo dobro. Nem... radan si, vredan si, vidi se, znači ti sam tamo radiš, imaš ambicije, to je jako lepo. Ja vjerojatno se ne bi slagala s nekim ko nije ambiciozan, zato što sam ja jako. I to bi vjerojatno bio neki jaz. Ambiciozan si, to je lepo. I ono što sam ti rekao da se preseliš, nisam ti rekao da se preseliš, nego da li imaš tu želju, ne zbog mene, nego zbog imam, sebe. Imam. Ako imaš zbog sebe, to je jako lepo. Vidio sam ti na ruci da ćeš imati dobru karijeru. Jako lepo. Ajde sad loše stvari, dovoljno je bilo dobrih. Dobro, aj kaži. Mršavi su kućići, mora više da se hrane. Dobro, to da. Svi da se vakcinišu ako nisu, ovaj mali mora se vakciniše. Mislim, ja sad mora. Tebi ne tupim ništa, nego ja volim dobro, životinje. Da, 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 ja volim da, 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 životinje mora. Prosto i kućiće pogotovo. Ja imam psa koga ono čuvam kao da mi je dete. Pa ja uvijek. Nije mali, ima 4 godine, ali ja mnogo volim psa. Da sad ne širim tu priču. To je što se tiče mana, mislim mana, to ono što sam ja videla. I još jednu, nisi rekao nijednu manu. To jest kad sam te pitala za mane, ja mogu da nabrojim 1000 svojih mana. Iako imam visoko mišljenje o sebi, 1000 imam mana koji bi ja promenila kod sebe. Tako da svako ima neku manu koja treba da bude svestan da bi promenio. Tako da mislim da prosto moraš da priznaš zbog sebe neke loše stvari u sebi. Svako ima loših. Pa da, ne moram za dva sata bude. Sad ja i ti da... Ne, naravno, naravno, da, kažem, prosto ja ovdje mogu ti kažem da pa ti to... nabrojim 3 mane ovako, brate. Tako da, eto, to je moje mišljenje. Mislim, ja sad moram da, to jest mi moramo da idemo. Dobro. Bilo mi lepo danas. I meni je bilo lepo s tobom. Bilo mi super, tako da ništa, mislim da moramo da idemo dalje. Mi ćemo se čuti svako i vidjeti što se mene tiče, mislim, ako možemo, si ti za. Možemo, ja sam za, ti. Baći me te. Super, ništa, posle ćemo razmeniti brojeve. Če razmenimo brojeve, ja i ti. Posle. I će se čuti. Da. Će podelimo poklone. To, posle ćemo podelimo. E, dobro. Današnji dan mi je bio odličan i super. Super. Pamtit ću ga za to što po
lepom vremenu i što ste vi došli. I po mladu. Pa ja bih preporučio, znači nema da se stide, nema ništa. Znači sve normalno, sve kako treba. Znači nema da se sramote, nema ništa. Znači to je to. Šta ima, nema, ništa nije strašno. Sve dame koje su zainteresovane možda se jave na broj telefona 062-810-3061. Bilo mi je super, lepo mi je bilo druženje, lepa priroda. Sve okej, okay. Stvarno utisci, prvi utisci su odlični. Ako uporedim jučerašnjeg i današnji, apsolutno ima veće šanse s tim što to što kažem ništa ne znači jer ne možeš ti da upoznaš osobu za 2 sata. Svoj broj ćemo ostaviti, mislim razmijenit ćemo brojeve. Ostavljam prostora jednom i drugom da se družimo dalje i više ima šanse drugi nego prvi i to je to. E pa, ja sam, Boga mi, danas uživala, nadam se i vi, poštovani gledalci. Ovo je bila jedna lepa priča, jedno lepo upoznavanje. Sigurna sam da će biti srećnog kraja. A ako se vi pitate da li za vas postoji neko, ja sam sigurna da postoji, zato se obratite upravo nama. Na broj telefona 064-880-4085. Mi smo tu za vas, javite nam se i upoznaćemo vas sa vašom srodnom dušom. Do našeg narednog druženja, doviđenja.